Ako još uvek niste doneli odluku gde biste na more, pažljivo slušajte razgovore pred nama. Miloš Radovanović iz Christian Tura je ovog poslednjeg julskog dana sa nama. I kad kažemo ultra last minute, mislimo li na jul ili počinje u avgustu mogućnost putovanja? Počinjemo već sa avgustom. Dobro jutro, hvala vam. Mi negde već evo gostujemo kod vas jako dugo i družimo se već mesecima, tako da su putnici naši, a vaši gledalci navikli da pričamo o destinaciji Krit. Ostrvo Krit nam je negde, mogu se izraziti, kao glavni proizvod i radimo aranžmane na 9 noćenja i 10 noćenja, tačnije 9 noći i 11 punih dana ili 10 noći i 12 punih dana, s obzirom da su u pitanju rani jutarnji letovi grčkom čarter kompanijom i kasni večerni, tako da putnici na destinaciji imaju punih 11 ili 12 dana. Izvodio bih ultralast minut ponudu za, evo već, 7. avgust, znači sledeći utorak je u pitanju polazak, tako da putnici imaju vremena u ovih 7 dana da izaberu još, da kažem, šta bi želeli i gde bi voljeli da provedu svoj odmor na ostrovu Krit, najveće ostrovo Grčko, najjužnije, najtoplije. Pripremili smo odlične cene sa već od 289 eura. Naime, pripremili smo za sve vrste putnika, što se tiče mlađih ili starijih generacija ili prosto putnika porodica sa decom. Pelagija Marija Studi i, na primer, se kreću već od 289 eura, nalaze se u destinaciji Malja, koja je u blizini Hersonisosa i odlična i pogodna za kako dnevne žurke, tako i noćni provod. Za nešto, da kažem, drugačije putnike koji vole drugačiju varijantu odmora, Majstrali apartmani, letovalište Bali, nekih 30 km pre Retimna, na nekih 120 metara od plaže, takođe sa cenom od 289 eura, ili za nešto zahtevnije putnike, Bali Mare Hotel 3 zvezde sa uslugom All Inclusive u letovalištu takođe Bali od 489 eura. Za brojne porodice sa nekoliko dece, čini mi se, imate posebne pogodnosti? Imamo posebne pogodnosti, pogotovo za destinaciju Krit, naime za ovaj polazak 7. avgust. Pripremili smo tu akciju da je gratis smeštaj i gratis aviokarta za prvo dete, tako da bi roditelji za to dete platili samo aviotaksu. Za one koji se boje aviona, a ima takvih, možemo i autobusima? Možemo i autobusima, tako, pripremili smo odlične aranžmane, Tasos, Krf, Lefkada i Evija. Evo, u nekoliko sledećih dana imamo te last minute ponude takozvane. Naprimer, 8. avgust pripremili smo polazak za Tasos na 7 noćenja. Negde smo već i poznati da radimo aranžmane autobusom na 7 noći 10 dana, pored osnovnih aranžmana na 10 i na 11 noćenja. Naime, taj Tasos za 8. avgust smo pripremili sa cenama već od 139 eura. Zatim, za 12. avgust, izvinjavam se, takođe destinacija Tasos, 10 noćenja od 169 i tako dalje. Prosto, apsolutno imamo dosta ultralastminit ponuda sa jako niskim cenama, eto kažem, u proseku 150 ili 179 eura plus prevoz. Za Tasos se doplaćuje 40 eura, za Krf 55, za Lefkadu 60. Poznajem nekolicinu oni koji su se vrlo zadovoljni vratili iz Hurgade, išli su Christian Tourom. Hoće li biti novih polazaka? Biće novih polazaka, tačnije, evo, ceo avgust je pun. Još od pre mesec dana mogu reći veliko interesovanje za Egipat, prosto cele sezone, ali od pre mesec dana je već popunjen ceo avgust. Apsolutno smo pripremili polazke u septembru, to se lagano, da kažem, puni. Aranžmani su na 6 noći, 9, 10 i 11 noćenja i 13 noćenja, izvinjavam se. Vikli letovi, što bi mi rekli u poslu, to je nedeljni su svakog utorka, dok ponedeljkom i četvrtkom su letovi na 9 i na 10 noćenja. Tako da su cene u proseku negde od 409 evra za 6 noći ili od 459 na 10 noćenja. Mi dolazeći na posao svakodnevno prolazimo kraj jedne od vaših poslovnica, kraj one u Kneza Miloša. Gde vas još mogu naći Beograđani, ali oni koji u Beograd dođu kao putnici nabernici, onda odluče da iz njega ode u put mora? Tako je, ta poslovnica je tačna adresa Kneza Miloša 15 do 17. Zatim druga poslovnica koja radi 7 dana u nedelji, do 22 sata smo dostupni svim putnicima, je šoping centar Rajićeva, Niva minus 1. Takođe, treća poslovnica, to je lokacija u Beogradu, je naselje Belvil, Novi Beograd, Đorđa Stanovića 9B, a takođe prisutni smo i u Novom Sadu, tržni centar Bazar, prvi sprat. Mnogo hvala, vidimo se vrlo brzo, srećan put svima koji idu, birajte dobro, birajte Christian Tour. Miloš Radovanović dao je nekoliko preporuka za to gde bismo mogli tokom avgusta, ja ne znam šta bih izabrala, ali sve zvuči primamljivo. Za minut počinju najvažnije vesti koje ovog jutra vama
daje Alba Jovanović.